zato što je Milica ovo odabrana. Zato što je tako izglasana? Pa ne znam, to ja sam tome od strane vođe. Pa ne vole me odabrani. Snežu, kuša da si. Svakog ovde ko nije prisustovao, na primer, emisiji, ko ne može da uđe u taj neki ritual tog reality formata. Mali Vuk ili ovaj Uračovaj Mali. Bojanu Marinkovića, Jelenu Ilić. Pa najviše Sneža Kušadac, iskreno, i Mali Uroš Stanić. A ovo moji ljudi s kojim se ja družim, oni me iskreno najmanje ne nerviraju. Pa sad, u zadnje vreme, me je najviše iznervirao Boža, ali smo se ipak pomirili. Ne nervira me moja slađa Poršalina. Pa, zasad nam niko nervira. Niko me ne nervira, osim Božu me ponekad zna iznervirati. Jelena Ilić i Marinković. Pa mislim, okej su, izolacija nam je super, tako da, vjerojatno će ljudi videti šta je bilo. Super su mi ekipa i mnogo sam radosna što sam sa takvom ekipom nego sa, na primer, Teodorom ili Bebicom, to bi sačuvaj Bože. Pa nema s nikim nikakav konflikt, s ima sam okej. Tereza je moja prva simpatija. Sve okej. Imam dosta grešaka. Smatram da imam grešku. Za sada ne. Pa imam mnogo. Glasajte i samo glasajte. Pa nemam ništa da vam poručim, samo da ću napolje uživati još jače nego ikad. Hvala. Pa ništa, pratite i pratite dešavanja. Glasajte za mene ovaj put.